Dobro jutro iz studija Radio Gračanice. Ovog jutra sa mnom u studiju moj gost, direktorica ansambla Venac, Snežana Jovanović. Dobro jutro i dobrodošla. Dobro jutro, bolje vas naš. Ja bih na samom početku da vas pitam, s obzirom da ste prošle godine imali jako veliki problem za dobijanje viza za Švajcarsku, to jest nastup u Švajcarskoj, i imali ste nastup ispred manastira Gračanica na video bimu, dakle bilo je uživo, ljudi su u Švajcarskoj gledali uživo na video bimu. Šta se dogodilo u narednih godinu dana? Vi ste ponovo dobili poziv, da li ste predali dokumenta, šta se tu dešavalo? Kada je Švajcarsko u pitanju ove godine, znači nismo odustali od odlaska tamo, naravno poziv je važan i za ovu godinu, tako da smo prošle nedelje definisali šta je sve otprilike potrebno od dokumentacije za vizu i pre otprilike mesec dana i zakazali termin. Znači, juče smo zvanično predali zahtev, uplatili, da kažem, taj iznos koji je potreban za svakog od nas i u planu je da nas 15-oro otputuje 27. novembra za Švajcarsku, za Baden. Tačno, ja kažem, ja se nadam, međutim, odgovor ćemo dobiti za nedelju dana, znači narednog četvrtka, i ja se nadam da ću da vam se javim sa lepim vestima u vezi toga. I mi se nadamo, samo da se podsjetimo, šta je bio problem prošle godine? Prošle godine je bila problem dokumentacija, tačnije doprinosi, penzioni doprinosi koji se uplaćuju PIO fondu, a ovdje se insistira da se tu uplaćuje Trust Kosovo. To je bio problem. Međutim, ove godine smo, da kažem, razgovarali, ukazali na probleme i došli smo do nekog rešenja i razumeli su, da kažem, taj problem sa dokumentacijom. Šta je, da kažem, tačnije razlog ove godine, to o tom potom i ne bih nazovio o tome zašto su se predomislili. Uglavnom, insistiranje i razgovaranje, bila sam uporna. Ja mislim da će i oni razumjeti. Ove godine su jako, jako ljubozni, moram da ih pohvalim. Pa, verovatno zbog onih protesta ispred ambasade. Ne, nije bilo protesta ispred ambasade, zato što smo, da kažem, to preselili ispred manastira. Taj performans koji smo najavljivali pretvorili smo, da kažem, u nastup koji je išao putem Skype-a direktno na koncert, ovo malo pre što ste pomenuli. Jer nismo hteli zbog cele situacije na kraju krajeva, ipak je bila bolja ideja da to bude ispred manastira, što je bio pun pogodak, jer publiku smo u Badenu rasplakali. Znači, sam prvi... Emocije su proradile. Da, sam prvi, da kažem, nastup naš preko linka, odnosno Skype-a, je bio za njih jako upečatljiv. A šta je zapravo povod nastupa u Badenu? Ništa, jednostavno, mislim da kažem ništa, ništa specijalno da mi nešto insistiramo ili da je neki poseban događaj. Jednostavno, ljudi žele da vide taj nacionalni ansambl Venac koji živi i radi u Gračanici na Kosovu, a drugi je u Beogradu, i ta želja za da kažem, svojim korenima. Jednostavno, hoće da vide koreografiju koju mi imamo da predstavimo. To je jedini razlog. Da, jedan i najlepši razlog, da, ako mogu tako da kažem. Eto, i ansambl Venac je jedan od najvećih ansambala na centralnom Kosmetu i vi predstavljate i našu kulturnu baštinu i kulturu i sve ono što mi radimo i kako živimo ovde. Kako vi komentarišete ovaj zahtev za prijem Kosova za članstvo UNESCO? Ja to mogu da Ja da kažem, odmah, ne znam, odmah budem blokirana, jednostavno ne mogu, nemam reči, ja sam preljut, evo, odmah mi ne laze emocije ljutnje. Ne slažem se naravno s tim, ni moj kolektiv se ne slaže s tim i sve to za jednu osudu. Ja još uvek mislim da će ljudi koji odlučuju tome, sve te zemlje koje su članice, ipak razmisliti, jer ljudima koji su, da kažem, rušili crkve i u svakom trenutku pokušali da unište našu kulturnu baštinu, našu istoriju, da nam preuzmu, tim ljudima nije mesto u UNESCO. To je po meni, da kažem, jedini odgovor. I tu
nema dijaloga, tu nema komentara, tu nema debate. Situacija je jako jasna, crno i bela je. Kosovo nije mesto. Neka se razgovara o nekim drugim prilikama, o nekom, da kažem, članstvu u nekoj drugoj instituciji, ali za UNESCO ne. Ja bih rekla da i naša kulturno-umetnička društva imaju veliki uticaj na javnost, kako kod nas na Kosovu, tako i šire. Da, eto, kao što sam rekla, predstavljaju i neku našu kulturu i sve ono što rade, kako mi živimo ovde. Evo, na primjer, ansambl Venac, naravno, sva društva se u tome trude i sve pohvala, ali ne samo za Venac. Venac tu može da predvodi zato što ima pre svega podršku Vlade Republike Srbije, odnosno Ministarstva za kulturu i informisanje. Ali tu si druga društva i ima ih, treba im dati podršku u tome što oni rade. Naprimjer, ja sam pokušala ovde i uspela sam u tome zajedno sa svojim kolektivom da napravimo jednu čitavu armiju folkloraša. Imamo zajedno sa prvim izvođačkim ansamblom, znači sada blizu 400 folklora. To nije mala cifra. To su ljudi, znači to su sada deca, a to će sutra biti ljudi koji će nastaviti da čuvaju tu našu tradiciju i kulturnu baštinu. Naravno, nije kulturna baština samo folklor, tu je previše toga, ali i hvala Bogu što imamo previše toga da kažemo, da pokažemo i da čuvamo. Pa eto, pomenuli ste i tu dečicu, dakle, u svim mestima uglavnom postoji neko odeljenje, da tako kažem, ako mogu tako da... Mi kažemo škola folklora, a zvanično su deči ansambli. Dakle, deči ansambli koji uče, rade od malih nogu. Da li ste vi ponosni na njih? Pa ja sam najponosnija. To je bila moja ideja da pokrijemo ispred ansambla Venac celo Kosovo, odnosno celo centralno Kosovo, da. I uspeli smo u tome. I ideja je jako zaživala i jako dobro funkcioniše. I sada se trudimo da budemo na nekom narednom višem nivou, to je njihovo opremanje nošnjom i takođe i muzika kada je u pitanju za te deče ansamble. Sada idemo korak napred. A što se tiče same dece, kako su se ona odazvala, to su jako dobro prihvatila. Na nama odraslima je da mi to njima omogućimo, a oni to jako dobro i rado prihvate. A kako se vi snalazite za nošnje i sve ono što vam je potrebno za neki nastup? Pa sam Venac ima svoju nošnju, ali nema dovoljan, da kažem, broj nošnje. I u tome, na primer, postoji određen broj nošnje za neke nove koreografije koje kupujemo. Naravno, to je sve preko sredstava Ministarstva kulture i informisanja. Ove godine dobili smo nošnju i od... znači finansijska sredstva, odnosno kupila nam je opština Gračanica za koreografiju iz Peći, koja je takođe dosta, da kažem, skupa, jer je jako, ima puno rada na samom paru, na primjer jednom muško-ženskom paru, naročito ženskom. I opština Gračanica, na primjer, za to je imala sluha, i ne samo za to, oni su nam tu baš jako dobri partneri, kao i privremeni organ grada Prištine. Kada je vozni park u pitanju, mnogo nam pomažu u radu. Mi, da nije neke saradnje sa njima, ne bi imali ovoliki broj koncerata koliko imamo sada. A ta cifra je uvek mora da bude 50 u godini nastupa, to je jedan nastup nedeljno obavezno. Eto, pomenuli ste nastupe, moram da pitam šta je za budućnost, gde su sledeći nastupi, gde vas možemo videti uopšte? Sledeći nastup je 12. Kod Vranja u Labljanu, ali odmah posle toga zajedno sa opštinom Gračanica promovišemo dane opštine Gračanice u Novom Sadu, to je 15. Sada dogovaramo još neke koncerte, ako budemo uspeli zbog sale, da dogovorimo, na primjer, i u Futogu, u Temerinu, također, kada već idemo, da iskoristimo priliku. U toku su dogovori sa Ivanom Žigon, koja vodi ansambl sa Kosova, Kosovski Božur, i oni imaju sada godišnicu 10 godina,
i ovaj, tu su dogovori da mi budemo njihovi gosti, što to nam je jako drago. Da, u Beogradu, u centru Sava, to sam propustila da kažem. Ovaj, i do kraja godine, između ostalog, ja se nadam, vidit će Švajcarska, ovaj, i do kraja godine ovdje će biti sigurno ovaj, niz nastupa Gračanica i mjesta gdje su dečji ansambli, da kažem, u imen ovaj, novogodišnjih i božićnih praznika. I bit će još tri nastupa u centralnoj Srbiji, to ćemo da dogovorimo u kojim gradovima, i to je nešto što je za ovu godinu, da kažem, dogovoreno, i neće biti vremena ni, ovaj, ni mesta za još neki koncert. Pa završen je i upis, to jest konkurs za prijem novih članova. To je što se tiče omladinskog ansambla, jer kada su dečji ansambli u pitanju, konkurs je uvijek otvoren, svako dete je u svakom trenutku dobro došlo i vrata su venca uvijek otvorena za svako dete. A šta, kada je omladinski ansambl u pitanju, sada smo imali konkurs i 29. je bila audicija. I došlo je 16 omladinaca, pojačao se samim tim omladinski ansambl, jer prethodni od prošle godine broj je oko 20 sada. Ova grupa radi posebno, zasebno u odnosu na prošli omladinski, iz razloga da bi i proverili ko će od njih da se selektuje, da kažem da se odabere i da se priključi postojećem omladinskom, jer i oni su tu da provere da li imaju talenta ili ne, odnosno da li imaju dve leve noge, kako mi u šali kažemo, ali od prošle godine su svi ostali. Ja se nadam da će i od ove godine svi ostati. Ja se nadam da će vas biti još više i eto, želim vam puno uspeha u daljem radu i možda je to neki live preko video Bima ili Skype-a iz Švajcarske. Ja, možda, ne kažem možda, a sigurno ćemo vam poslati neku, da kažem, poruku, pozdravi ili kako već. Ja, možda da i vi dođete sa nama. Hvala puno na pozivu i hvala vam što ste bili moji gosti. Hvala vam. Toliko iz studija Radio Gračanice, želim vam prijatan i lep ostatak dana.